olujna noć, potonje muke im zna. Smrt ih odvuče iz mirnog sna. O umiranje strašno, nek se zlotvori boje, ruke tvoje. Ovaj epitaf je inače uklesan na spomeniku porodice Novaković, koja je ubijena mučki od ruke najgoreg zločinca daleke 1965. godine u Sutomoru, Republika Crna Gora. I do dana današnjeg, evo skoro 60 godina, ne zna se ko je ubica i niko nikada nije osuđen za ovaj zločin. Na kompletni slučaj stavljena je tačka i ovaj slučaj se vodi kao zastareo i nerešen. Zato sam odlučio da večerašnju emisiju posvetim porodici Novaković koja je mučki stradala te daleke 65. godine. Zapravo, ko je porodica Novaković? Porodica Novaković potiče iz okoline Podgorice, iz plemena Pipera. Tačnije, živeli su u selu Gornji Crnci. Inače, ovo selo i pleme je osnovao još u 15. veku Novak Crnac. I možda i Novakovići vode poreklo upravo od ovog Novaka, odnosno od osnivača plemena Pipera. Petko Novaković je rođen 1910. godine u selu Gornji Crnci. To je tada bila Kraljevina Crna Gora. Inače, on je od samog, početka bio bistro dete i sve je ukazivalo da će jednog dana završiti neke visoke škole. I to se desilo. Petko je završio fakultet biologije i bio je profesor biologije. Zamislite, pre Drugog svetskog rata imate sina profesora biologije. To je baš veliki ponos za njegove roditelje. Posebno za njegovu majku Anđu. Njegova majka Anđa je žena starog kova. Imala je ona puno dece. Svašta je ona proživela, rođena je daleke 1879. godine. I udala se u časnu porodicu Novakovića zato što je njen otac smatrao da oni pripadaju, staroj lozi Pipera koja na sebi nije imala nikakvu mrlju što se tiče poštenja. I ono što mogu da kažem, ovo pleme je bilo poznato po tome što je maltene pripadalo krajnjoj levici u kasnijim dešavanjima koja su se desila u tadašnjoj Kraljevini Jugoslaviji. Svi znamo da je 1941. godine počeo Drugi svetski rat koji je zadesio i Crnu Goru kao sastavnu jedinicu Kraljevine Jugoslavije i posle velikog ustanka koji je izbio 13. jula, mnogi članovi bratstva Pipera, odnosno plemena Pipera, pridružili su se oslobodilačkoj vojsci, odnosno partizanima. Bilo je i oni koji su bili rojalisti i za kralja i monarhiju, ali oni su zaista bili u jako malom broju. Piperi su poznati po tome da su uglavnom bili partizani. I najverovatnije da je i sam Petko u toku Drugog svetskog rata, jer onda je već bio čovek od 30 godina, imao je 31 godinu kada je počeo rat, bio, ako ne direktni pripadnik nekih partizanskih jedinica, onda je sigurno bio simpatizer. Imao je sreće, preživeo je Drugi svetski rat, ali je po priči njegovih rođaka u tom ratu, najverovatnije krećući se sa jedinicama koje su sa sobom uvek vodile i školovane ljude kako bi na oslobođenim teritorijama organizovali one čuvene partizanske škole za narod kako bi ih opismenili. On je najverovatnije u tim vilajetima kojima su se kretale partizanske jedinice zaradio i tuberkulozu. To je tada bila teška i neizlečiva bolest, ali eto, Petko je imao sreće i on je preživeo. Valjda zbog toga je uvek njegova majka Anđa govorila da je sveta životinja za nju koza, jer je, kako je sama pričala, kozje mleko spasilo njenog sina Petka. Ona ga je zbog njegove bolesti maltene posvetila, kako ona kaže, Svetoj Petki i mesila mu je kolač kada je slava Svete Petke 27. oktobra njemu za zdravlje, zato što je ona
pobožna žena, mislim, rođena je u 19. veku. Nakon Drugog svetskog rata, kada se Petko oporavio konačno od bolesti koju je zadobio u ratu, on je počeo da radi prvo po seoskim školama kao učitelj, a kasnije i kao profesor po nekim srednjim školama, a radio i po nekim osnovnim školama. Kretao se malte ne po celoj Crnoj Gori. Gde god je bilo potrebe za profesorom biologije, slali su Petka. Znali su on nije oženjen, neće praviti nikakvih problema, a na kraju krajeva škole tada u tom periodu su uvek imale stambeni prostor za svoje nastavnike. I Petko je uvek išao. U jednom od tih svojih službovanja nekom delu Crne Gore upoznaje i jednu prelepu devojku Bojanu i sa njom je stupio u brak. To je uradio već onako u svojim ozbiljnim godinama. Imao je 45 godina. Petko je Bojanu oženio 1954. godine i 1955. godine ovaj prelepi par dobija i svoju ćerku Mezimicu. Oni su bili jako srećni i veseli zbog njenog rođenja i dali su joj ime Veselinka. Veselinka je bila jedno prelepo dete, obožavala je znači svoga oca, a 2 godine posle toga, 1957. godine, Bojana i Petko dobijaju i drugu ćerkicu koja se zvala Verica. Petko i Bojana, kada se gleda onako sa strane, delovali su kao skladan par. Međutim, to nije bilo tako. Ja ne znam šta se tačno desilo između Petka i Bojane, ali njegova majka Anđa počela je svom sinu stalno da priča: sine Petko, velika je razlika između tebe i snaje u godinama, sigurno će da te prevari, a možda već i jeste. I ja verujem da je Petko i tekako uvažavao mišljenje svoje majke, a moguće je da ako čak i Petko nije verovao rečima svoje majke, da se uverio, možda lično, da je njegova majka govorila istinu i sada da ne bude da se uvek u Crnoj Gori razvod braka završava kao u filmu Lepote poroka, Petko je odlučio da se sa svojom suprugom Bojanom razvede. I oni su se razveli. Mada sam ja ubeđen da je njegova supruga Bojana zapravo bila jedna časna i poštena žena i da je ona volela svoje ćerkice. Ona onako pogođena tim razvodom odlazi prvo kod svojih, a onda u jedan sasvim drugi deo Crne Gore i tamo se preudaje. A Petko odlazi sa porodicom za Sutomore. Tražio je premeštaj, znači za Sutomore, jer je video u oglasima da se traži profesor biologije u Spičkoj školi. Inače, za one koji ne znaju, cela ta oblast gdje se nalazi Sutomore zove se Spič. Po njemu se i škola zvala, znači Spička škola, a inače nalazila se u kući Ilije Mađara. Sve do 1968. godine škola u Sutomoru se selila od kuće do kuće tih uglednih ljudi kako su ozidali neku veliku kuću, pa onda daju na određeno vreme da to koriste deca za školu. Sadašnja škola Kekec, ona je napravljena 1968. godine, posle jednog zemljotresa. Petko iznajmljuje jednu veliku kamenu kuću kako bi živeo sa porodicom, znači sa majkom i sa ćerkama. Nalazila se u tadašnjoj ulici Obala Ive Novakovića, odmah do tadašnjeg starog hotela Sozina. To nije znači ovaj sada novi hotel Sozina koji se nalazi u Sutomoru, nego stari hotel koji je srušen, nažalost, u zemljotresu 79. godine. Ja sam tada kao 10-godišnji dečak, te 79. godine, bio na radnoj akciji u Ulcinju i 3 meseca sam bio vodonoša akcijašima. Znači, ceo letnji raspust sam nosio vodu i znam kakve je strahote tada doživelo Crnogorsko primorje. Bilo je faktički sravnjeno sa zemljom. Mnogi gradovi su doživeli velika razaranja, a i samo Sutomore je, znači, imalo stradanja, naravno i na sreću više materijalnog nego ljudskog.
Ja sam čak stupio i u kontakt sa jednim mojim starim poznanikom iz Saveznog SUP-a, policajcem, koji je upravo iz Sutomora. I gle čuda, upravo Petko Novaković mu je bio profesor biologije. Taj moj kolega je davno u penziji, on je insistirao da mu ne spomenem ime, ali rekao je da je stvarno Petko bio jako čudan. On je svakog jutra, vikendom, znači kad nije radio, ujutru u 7 sati odlazio do same obale mora i čitao je neku veliku knjigu. Svi su govorili da je to čovek koji najviše čita. A onda su prvo znatiželjne devojke odlazile do svog profesora kao da ga pitaju nešto i da vide zapravo šta on čita. I jedna devojka je primetila da zapravo on drži stalno otvorenu knjigu na stranici 72. I onda su počeli da se šale u Sutomoru. Ko prvi vidi da Petko pročita 72. stranicu, dobija piće u hotelu. I to da pije cele večeri. I onda je i ovaj moj bivši kolega odlazio kako bi pozdravio svog omiljenog profesora i, nažalost, on kako kaže, niko nikada nije popio piće. Stalno je Petko Novaković čitao knjigu na stranici 72. Zapravo, on je bio odsutan u svojim mislima, najverovatnije ga je ta dubina i širina mora, a i samog neba koje se u nedogled tamo spaja sa morem, na neki način oslobađala nekog tereta. Da li iz rata ili iz posleratnog života, ja to sada ne mogu sa sigurnošću da tvrdim, ali generalno ovakvo ponašanje je ipak pomalo čudno, pa čak i za jednog intelektualca tog vremena. U redu da je on sada bio umetnik, da je recimo neki književnik koji piše knjige, pa tako ide i kulira, malte ne meditira pored mora, to je okej priča. Ali za jednog čoveka koji je porodičan, koji odlazi i satima sedi pored mora, držeći jednu istu knjigu na istoj stranici, to je baš malo i čudno. I pitao sam o kojoj je knjizi reč, nije zapamtio to moj kolega, rekao je da može da se raspita i baš me zanima, kada mi bude javio, otići ću do Narodne biblioteke, da nađem tu knjigu i da pročitam stranu 72. Ne verujem da je na toj stranici ispisana ta čarobna formula koja bi rešila možda neku zagonetku u vezi svega što se, nažalost, desilo posle ovoj porodici, ali to sam dao sebi za cilj da ću pročitati stranicu 72. I napravit ću posebnu dopunu ove emisije. I to ću vam pročitati celu stranicu 72. I pustit ću šum mora da se čuje iza mene. I sada, bez obzira što je on čitao tu stranicu 72, Petko je važio za profesora koji ima veliko znanje i nesebično se trudio da to isto znanje prenese na svoje učenike. I učenici su ga voleli. On nije imao za cilj da kažnjava svoje učenike, već da ih nauči. I znao je po 5 puta da nekom učeniku objasni neku lekciju koju ne zna, znači ne da ga kazni, evo ti jedinica pa nauči, ne, nego on pred celim razredom znao je da posveti ceo čas, da 5 puta objasni tom učeniku tu lekciju i od sramote morali su da nauče jer ih je prosto bilo sramota da ne znaju to. I dan danas mnogi u Sutomoru Petka pamte kao izuzetnog profesora i zbog njega su zavoleli prirodu. I to je jako velika i plemenita stvar. Jer jedan profesor je ostavio trag iza sebe. I dan danas o njemu pričaju ne samo po događaju koji se desio njegovoj porodici, nego pričaju i o znanju koje im je ostavio u amanet. Ja to poštujem i cenim, ali da je bio čudan, bio je čudan. Bio je neobičan i po tome jer nije tražio od države stan. On kao samohrani otac usto ima pored sebe
i majku od 86 godina o kojoj brine, mogao je ovako da dobije stan u tadašnjoj Socijalističkoj Federativnoj Republici Jugoslaviji. Međutim, Petko nije to hteo. On je hteo da svojim ćerkicama sazida njihovu kuću i kupio je plac u Titogradu. Najverovatnije zato što tamo živi u stvari najveći broj njegove familije. Imao je dobre veze u hotelijerstvu tadašnjeg Titograda. Zapravo to je bio centar hotelijerstva čitave Crne Gore. I glavni hotel za celu tu priču bio je hotel Crna Gora. Tu je Petko imao nekog svog i odlučio je da nešto radi slično kao i meštani Sutomora. Tih 60. godina turizam nije bio tako razvijen. Tek je bio u povoju. O inostranom turizmu da i ne pričamo. Svaki stranac je smatran špijunom. Pogotovo ako ima aparat, odmah se hapsio. Mislim, to i da ne pričamo. Šta je zapravo Petko odlučio? Mala mu je plata. Od plate ne može da sazida kuću. Nekako je uštedeo novac, kupio je plac, ali ne može da sazida ćerkama kuću. A bio je i čovek koji nije razmišljao da uzima nikakve pozajmice, ni po kom osnovu. Znači, tvrdio je da je svaka pozajmica pakt sa đavolom. Sada šta je tačno mislio, to je samo on znao. On je posle čitanja one knjige, znači najverovatnije je on dok je čitao tu knjigu i gledao Daleku pučinu mora, zamišljao kako kao penzionisani profesor biologije sedi recimo na terasi, na onom tremu ispred kuće, kako se ljulja u stolici i gleda svoje brojne unuke kako se igraju u njegovom dvorištu u Titogradu. Ja verujem da je on imao takve vizije. I posle tih vizija on bi ustajao, znači i išao bi kilometrima pešice ka jednom brdu koja se zove Haj Nehaj, to je zapravo jedna stara tvrđava iz osmanskog perioda koja se nalazi u blizini Sutomora i u tom periodu 60. godina to su bili sve vinogradi. Znači ti ljudi iz Crnogorskog primorja su se isključivo bavili vinogradarstvom. Jako mali broj se bavio ribarenjem. Pogotovo ovi iz Sutomora. Eto, oni su bili takvi, nisu se bavili ribarenjem, ne zato što se plaše mora, nego voleli su da uzgajaju vinovu lozu, imali su ogromne vinograde. A od ostatka vina koje nisu prodali na tim pijacama u Baru ili u Petrovcu ili u drugim većim gradovima, oni su pekli čuvenu lozu. I Petko, ne samo što je bio razredni starešina njihovoj deci i naravno profesor biologije, on je malte ne bio profesor biologije i tim vinogradarima. Jer mnogi stari ljudi, znači iz Sutomora, koji su sada naravno stariji, a tada su bili deca, pamte Petka kako je on dolazio i njihovim dedovima i očevima pričao je kako da unaprede proizvodnju vina i kako da najbolje od tog vina posle ispeku lozu. A na kraju krajeva Petko je bio stručnjak i za kalemljenje i davao je savete kako treba da kaleme na savremeni način vinovu lozu i oni su njemu prodavali rakiju po mnogo povoljnim cenama. Malte ne, nisu imali zaradu i on je redovno, kada nakupi neku veću količinu rakije i vina, odlazio svojim prijateljima, a mislim i rođacima, do hotela Crna Gora u Titogradu, davao je tu rakiju i vino i oni su mu ili odmah plaćali izvesnu količinu kako bi on regulisao dugovanja ako bi ih imao prema dostavljačima, a ostatak bi mu davali kada prodaju. I razliku je on štekovao, što bi se reklo, u bankama. Jer je tvrdio da novac treba uvek da sedi na sigurnom mestu, a to su naravno banke. I pre svega je cenio poštu. Mogli ste da podignete novac koliko vam treba bez provizije. I naravno da vam uplate novac bez provizije. I sada, kada bi odlazio radi nekog posla, recimo u bar, da bi tamo dao veću količinu rakije ili vina određenim hotelima, a po preporuci svojih prijatelja
iz Titograda. On bi sada svojim poznanicima rekao: momci, ajde popite jednu turu piće na moj račun. I sada znate kako to ide obično u tim društvima. Uvek bi se neko našao i rekao bi: ma daj profesore, vama su male plate, mi koji radimo na građevini, mi ćemo platiti turu pića, vi ste profesori poznati po tome da ste siromašni, nemojte da se trošite, čuvajte pare za decu. Tu je sada Petko imao jednu lošu osobinu koju nije nikada ispoljavao u Sutomoru. On bi tada izvadio ne novčanik i novac da pokazuje, nego bi izvadio svoju poštansku knjižicu i rekao bi: ovde na računu ove knjižice ima mnogo više para nego što vi mislite. I u stanju sam da platim ne samo vama ovde piće, nego celom hotelu ako treba piće i ručak. I onda bi oni rekli: profo, pa nismo znali da si tako ti imućan i to. I sada Petko, ako bi snimio neku lepu konobaricu da bi je fascinirao, on bi malo glasnije govorio kako on ima puno para. Iskusni Petko je ostavljao utisak na te konobarice, a ne samo na njih, nego i na neke devojke ili žene koje su se nalazile za tim stolom u društvu ili za susednim stolom pa su čule razgovor. I tako je on jednom prilikom u baru i upoznao jednu prijateljicu. Ona je bila jedna mlada, lepa žena koja je bila tek razvedena, imala je 35 godina. I zvala se Marija Đokić-Rackov. Marija Đokić-Rackov se u tom trenutku nalazila u baru da bi konkurisala za jedan posao koji je raspisala prekookeanska plovidba iz bara. A inače, Marija Đokić-Rackov je iz Srbije, tačnije iz Bele Crkve. U Beogradu je završila Filozofski fakultet, bila je udata za jednog gospodina Đokića, onda posle razvoda dolazi za Titograd, tamo je radila na jednom stovarištu građevinskog materijala kao sekretarica, a kada je čula za posao koji nudi prekookeanska plovidba, ona je odlučila da dođe, znači, za bar i odsela je u barskom hotelu Rumija. I onda je onako volela da flertuje sa muškarcima. Tu je upoznala ona mnoge likove. Sa nekima je, po pričama ljudi koji su je znali iz viđenja iz tog perioda, bila i u emotivnoj vezi. Sada, i ona je vešta, koliko god da je Petko bio namazan i vešt možda u osvajanju žena, ona je imala neku svoju priču. I ona je prišla Petku i rekla je, naravno, nije ga pitala: jer ti stvarno imaš pun buđelar i ko zna koliki račun tamo u bankama i u pošti. Nego ga je pitala: jel ti stvarno imaš veće količine rakije? Imam jednog prijatelja koji snabdeva veliki broj ugostiteljskih objekata u Dalmaciji i ako imaš dobro vino i imaš dobru lozu, kaže, za vino manje više, ali za lozu imaš dobru prođu. Sada, da li je Petko stupio u neku emotivnu vezu sa Marijom? Ja mislim da jeste, i to upravo u barskom hotelu Union, i mislim da se on malo i zaljubio u Mariju. Rekao je tačno gde živi, rekao je ulicu, rekao je broj kuće, rekao je da je profesor biologije, da ima 2 ćerke i da živi sa majkom. I Marija Đokić-Rackov počela je da dolazi kod njega. Došla bi da kupi balon, recimo, loze ili vina. Izlazili su čak i do nekih restorana. Tada su zapravo Petka prvi put videli da on izlazi po restoranima u Sutomoru. Neki su tvrdili da se on najverovatnije u Mariju i zaljubio. Na to mu je skretala pažnju i njegova majka Anđa. Govorila mu je: sine Petko, budi pametan kao što jesi, ti si zaista jedan od najučenijih ljudi iz našeg plemena i ja te molim, nemoj da praviš takve gluposti i da dovodiš nepoznatu ženu u svoj dom. Sad, Petko je rekao: alo majko, pa ne dovodim ja bilo kog, nije ona neka uličarka. Ona je završila Filozofski fakultet u Beogradu i to odsek sociologija. Sutra, da pređem recimo za Titograd kao što planiram,
pošto planiram tamo da pravim kuću, ja Mariju mogu tamo da zaposlim da radi u nekoj srednjoj školi kao profesor sociologije ili marksizma. Pošto je tako govorio svojoj majci, moguće je da je Petko i planirao da oženi Mariju. Ja pretpostavljam da se ona jako izbližila sa njegovim ćerkicama. Ćerkice su sigurno patile zato što odrastaju bez majke, bez obzira što su one volele oca i svoju baku, njima je nedostajala majka. Veselinka je to pričala i svojim školskim drugaricama, da ona najviše krivi svoju baku, zato što ju je ostavila mama, jer ona tako je smatrala da ju je majka ostavila. Ona je znala da je baka bila u stvari pokretač te priče, jer je prisustvovala tim svađama između bake Anđe i oca Petka i znala je da je na kraju otac Petko poverovao nekim bakinim pričama i došlo je do brodoloma u braku između Petka i njene majke Bojane. I to je jako pogađalo malu Veselinku, nekada je i plakala i najviše je bila tužna kada bi šetala gradom sa tatom i kada bi srela svoje drugarice kako onako trčkaraju pored oca i majke. I ona je to stalno prigovarala ocu. Nikad mu nije oprostila što se razveo od majke. E sad, da li je morao ili ne, to je samo znao Petko. To što su devojčice patile za majkom, to je apsolutno sasvim prirodno i normalno, pogotovo za ovu stariju koja ima sada 11 godina i ulazi polako u pubertet, i tekako joj je majka potrebna, ne samo da bi joj spremila doručak, ručak i da je pošalje u školu, nego da se o njom i porazgovara o nekim mnogo bitnim stvarima koje su potrebne za život. Sada mnogi će reći, pa u tom periodu pubertet nije ni postojao. Nije tako. Pubertet je uvek postojao, kao što svi znamo da je tako, i majke su uvek bile majke i one su sa ćerkama delile najveće tajne. Od uvek. To je od nastanka sveta i tako će biti do sudnjeg dana. Majka je majka. I sada, kada je Petko počeo da dovodi Mariju u tom periodu, devojčice su u njoj videle jednu savremenu ženu koja je moderno obučena, koja govori gospodskim jezikom, dolazi iz velikog grada, znači dolazi iz Beograda. Našminkana je, ima uredno sređenu frizuru, ima lakirane nokte, ruž na usnama i ima lepe cipele, i ne samo što ima lepe cipele, nosi najlon čarape. 60. godina imati najlon čarape, pa to je prestižna priča. To je sada možda nekome smešno, ali to je zapravo tako bilo. I posebno su bile fascinirane time kada bi krenuli u šetnju i ako počne da pada kišica, ova savremena žena bi iz svoje tašne izvadila svoj lepo spakovani, onaj šuškavi providni kišni mantil i stavila bi preko sebe. One su u njoj videle neku vilu. I dok su šetale tako sa svojim ocem i Marijom kroz grad, one su na neki način želele da ih vide sve drugarice. Zapravo, one su najverovatnije Mariju doživele kao neku zamenu za svoju majku. Umela je ona sa njima, jer je znala da sve devojčice fascinira to kada izvadi iz torbice svoju šminku, znači rasklopi ono svoje ogledalo, Karmin šminka se i onda da svoj ruž za usne devojčicama kako bi stavile malo na svoje usne. To je za njih bio događaj malte ne kao let na mesec. Znala je ona sa decom, jer žena koja zna da zavede muškaraca koliko želi, zna da kupi ljubav i jednog deteta. E sada, koliko je ona išla u toj ljubavi sa Petkom, to su samo znali njih dvoje, ali svi oni koji su poznavali dobro Mariju Đokić-Rackov govorili su da je ona oko sebe imala, navodno po pričama medija, a i meštana, ne samo iz Sutomora nego iz Bara, imala je roj muškaraca. Marija je po tom pitanju bila
vrlo onako savremena za to vreme. Ona je imala muškarce različitih nacionalnosti. Ona je jednostavno voljela da uživa u životu. I ako joj se dopadne neki frajer, neki tip, ona bi išla na to da ga zavede. I tako je funkcionisala. Zavela je ona i Petka i ona je sve češće dolazila kod Petka u kuću i ona je poznavala funkcionisanje porodice Novaković i samu njihovu kuću gdje su živeli 7 godina 10 puta bolje nego bilo koji meštanin Sutomora. Zato što se Petko nije ni družio sa komšijama i to mu je velika greška. Komšije su zakon i nemojmo se zatvarati iza 7 brava i tvrđava od svojih komšija. Mi moramo tačno da znamo ko su naše komšije i oni mora da znaju ko smo mi. I treba da ih volimo čak i više nego neke svoje rođake. Budite sigurni da je to tako. Sada, mnogi su mu rekli da Marija nije za njega. Rekli su Marija ima baš aktivne susrete sa mnogim ljudima iz tog preduzeća i sa mnogima je i bila u nekoj šemi. Sada, da li emotivno ili samo su izlazili na piće, ljudi su onako sa distance govorili, mi im sveću držali nismo. Ali to se tačno zna kada se kaže na šta se misli. Sada, ja ne želim da Mariju prikažem kao raskalašnu ženu, ali da je bila slobodna, bila je. I to nije krila ni ona. U jednom trenutku ona počinje da dovodi i neke svoje prijatelje u kuću Petka Novakovića kako bi kupovali veće količine rakije. Ona je upoznala i nekog izvesnog Mustafu Džika, koji je navodno po pričama tadašnje okoline došao iz Tuzle. Međutim, koliko ja znam, ljudi sa prezimenom Džiko obično su iz okoline Sarajeva. Došao je da radi najteže građevinske poslove u tom periodu, što dokazuje da nije imao nikakve kvalifikacije. Radio je kao fizikalac na tim građevinskim radovima, zidanja nekih hotela i raznih stvari kao što je luka u Baru i tome slično. Po nekim pričama navodno su i neke njegove rođake bile udate u samom Baru. I on je Mariju Đokić-Rackov i upoznao u hotelu Rumija u Baru. Sada, voleo je da popije, čuo je priču da Marija je onako slobodna, da voli da flertuje od nekih svojih prijatelja. Inače, Mustafa Džiko je bio čovek koji je imao 50 godina, to su onako srednje godine, bio je i dalje u punoj snazi, ali nije bio klinac. Žena od 35 godina za njega je prava prilika da flertuje, još kad je čuo da je ona slobodna. Počeli su priču, ona mu je rekla da ako voli dobru rakiju i vino, da ona ima i prijatelja koji prodaje rakiju i vino i najverovatnije da je Mustafa Džiko preko nje došao kod Petka i ne samo što je dolazio da kupi rakiju i vino, mnogi ljudi koji su kasnije pričali o poznanstvu Mustafe Džika i Petka govore da je Mustafa neretko i ostajao da prespava kod Petka u kući. Sada, za jednog intelektualca tog vremena, ma koliko da su se poštovala ta konzervativna shvatanja u smislu putniku, namerniku uvek pruži hleb i postelju, smatram da se jedan intelektualac vrlo neodgovorno ponašao prema svojoj porodici tako što je u svoju kuću pustio nepoznatog čoveka. I u tim pijanstvima ko zna o čemu su sve oni pričali. Pričali su sigurno i o ratu. Nemojmo zaboraviti da je te 65. godine prošlo samo 20 godina od Drugog svetskog rata. Ko zna, možda je Petko rekao, eto ja sam bio na Zelengori, Mustafa Džiko je rekao, bio sam i ja na Zelengori, ali eto na nesreću nisam te video. Mislio je sigurno na mušicu mitraljeza ili karabina, jer kako se kasnije ispostavilo, Mustafa Džiko je najverovatnije bio pripadnik nekih formacija koje su bile kvislinške, odnosno sarađivale su sa okupatorima, odnosno sa Nemcima i Italijanima.
Svi mi kažemo 20 godina je dovoljno da se neke ratne strasti smire, međutim, svedoci smo, nažalost, da to nije tako. U mnogim usijanim glavama i dan danas proključa neka priča i počne da se priča o nemirnim vremenima i budite sigurni da je i tada i u tom periodu najverovatnije, posle ko zna koje ispijene čaše u nekim usijanim glavama, dolazilo do pravog vulkana. Međutim, najverovatnije da Džiko nije pokazivao tu mržnju otvoreno na neki način prema Petku, jer nije ni smeo. Da li je Mustafa Džiko bio i u zatvoru posle Drugog svetskog rata neki određeni broj godina, zbog učešća, znači, na suprotnoj strani, nemam nikakve podatke, a koliko vidim, nema ni crnogorska policija, nažalost. I prosto ne mogu da shvatim da ako se traži neko lice, ne može da se sazna odakle je, šta je radio i gde se trenutno nalazi. Međutim, ne bih sada da ulazim u tadašnji rad crnogorske policije, a bogami i cele jugoslovenske, jer ono što se kasnije desilo u kući porodice Novaković u Sutomoru uznemirilo je ne samo Sutomore i Crnu Goru, nego bogami celu tadašnju socijalističku federativnu Republiku Jugoslaviju. A šta se to zapravo desilo u kući porodice Novaković? Sve komšije imaju mišljenje o Novakovićima da su pomalo čudna porodica. Međutim, koliko god da su čudni, komšije su ih viđale svakog dana. Međutim, od 18. februara 1965. godine, pa narednih 5 dana, niko iz komšiluka nije video nikog od Novakovića. Ni decu, ni staru majku Anđu, ni profesora Petka. Što je najgora stvar, ako ne dođete 3 dana na posao, a niste prijavili bolovanje, dobijate otkaz. I nastavnici u školi gde je radio Petko, pa i sam direktor, digli su uzbunu. Rekli su, ljudi, pa gde je ovaj čovek? Zašto ne dolazi na posao? A onda je došla i učiteljica i rekla je, znate šta, njegova starija ćerka ne dolazi već danima u školu. Nije bila u četvrtak, petak, a evo sada nije došla ponedeljak i utorak. Šta se to dešava? Onda se pojavljuje učiteljica mlađe Verice. Kaže, pa nema ni Verice u školi. U tom trenutku direktor zove policiju i obaveštava ih da se nešto sigurno dešava čudno u porodici Novaković, zato što ne dolaze deca, a i otac na posao već danima. Tačnije 5 dana. Prosto je nezamislivo za čoveka koji planira da pravi kuću, koji je pedantan, koji je do perfekcije sve ono na poslu kako treba, ne prijavljuje bolovanje, ne prijavljuje možda iznenadni odlazak zbog, ne daj Bože, smrti nekog rođaka u Piperima gore ili nešto slično. I direktor je to sve obrazložio policiji i policajac je rekao tada direktoru, slobodno dođite vi do policijske stanice pa da odemo zajedno fićom tamo do njegove kuće, jer upravo su me pozvale i komšije. Pozvao me je njegov komšija koji radi u jednom komunalnom preduzeću i rekao je da nije video svoje komšije danima. Kada su došli do kamene kuće gdje je stanovala porodica Novaković, već se okupio veliki broj građana, došao je i pozornik koji je rekao sada će doći komandir policije i ući ćemo da izvršimo pretres da vidimo šta se zapravo dešava sa Novakovićima. A stigli su i vatrogasci iz bara. I šta se sada dešava? Policija u prisustvu komšija i vatrogasca razvaljuje vrata. Ulaze tamo vatrogasci, milicija, direktor škole, komšije. Na prvi pogled sve je bilo normalno. Cela kuća je bila uredna. Nije bilo nikakve premetačine, niti tragova bilo kakvog nasilja. Čak je jedan od komšija rekao, ma izgleda da su Novakovići otišli nekim poslom do Pipera gore, znači do sela, i najverovatnije da su se tamo zadržali zbog nekog neplaniranog posla. Međutim, policajac, koji je bio vođa sektora, ja zato kažem
da je vođa sektora neprikosnoven, on je rekao, ne, moramo da pregledamo sve prostorije. Možda mi na tavanu pronađemo nešto što je interesantno. I kada su ušli u spavaću sobu gde je spavala gospođa Anđa, delovalo je sve normalno. Čak i njen krevet je nekako previše bio onako zategnut i uredan. I sada jedan od tih ljudi podigao je prekrivač sa kreveta gospođe Anđe. I čim je podigao prekrivač, vrisnuo je. Prizor koji je video, njemu je sledio krv u žilama. Zato što je ugledao nesrećnu staricu kako leži mrtva u krevetu sa bukvalno raspolućenom glavom. Kada su to vidjeli i ostali ljudi koji su se tu nalazili, policajac je rekao odmah da civili napuste objekat. On je odmah obavestio svoju policijsku stanicu da imaju, znači, lež, a da treba da izvrše uviđaj i da obave dalji pretres kuće. Dok je to javljao, policajac je pomislio da je najverovatnije Petko Novaković ubio svoju majku Anđu i da je pobegao sa decom. Međutim, iz susedne sobe čuje se krik. Utrčava čovek i kaže, evo ga i profesor Petko. U gorem je stanju nego njegova jadna majka Anđa. Policajac je odmah znao da Petko nije mogao da izvrši ubistvo svoje majke, nego da je to uradio neko drugi. Pošto je bio već onako iskusan čovek pred penzijom, znao je da je ovo izvršio neko ko je izuzetno snažan. Jer video je na glavi nesrećne žene da je to urađeno jednim udarcem. A isto tako, na isti način, likvidiran je i profesor Petko Novaković. I sada je iskusni vođa sektora rekao, molim sve civile da napuste odmah kuću, jer sada tražimo decu. On je bio ubeđen da će u nekoj od prostorija biti pronađena i dečica. Ušli su sa strahom i zebnjom u njihovu sobu i videli su doduše da su njihovi kreveti bili onako malo rastureni, onako da je vladao neki mali dečji nered u sobi. Pregledali su i tavan, i podrum, sve. Međutim, male Veselinke i Verice nije bilo u kući porodice Novaković. I policija je prilikom pretresa iza jedne krovne grede pronašla sakrivenu sekiru kojom je izvršeno dvostruko ubistvo. Zapravo iz kuće ništa nije falilo. Jedino je falio jedan muški kišni mantil koji je bio zapravo Petkov kišni mantil. Sad, da li je on držao novac u tom mantilu ili možda štednu knjižicu poštanske štedionice, to niko nije znao sem Petka. I naravno, ljudi kojima je on to možda pokazivao u tom hvaljenju dok je ispijao piće i dok se hvalio, ili udvarao nekim konobaricama ili prijateljicama. Lekari su ustanovili da se ovaj događaj desio u noći između 18. i 19. februara 1965. godine. I te noći bila je nezapamćena oluja u Sutomoru. I u Sutomoru je retkost da padne sneg, malte ne ravna kao kada padne sneg u Sahari. Te noći pao je veliki sneg. I što bi rekli ljudi, prekrio je breg. Ali ova zver koja je ubila nesrećne Novakoviće i odvela njihovu decu nije ostavila apsolutno nikakvog traga osim sekire koja je pronađena. Sada, jako je bitno da je prilikom uviđaja na stolu u dnevnom boravku pronađena neotvorena flaša vina i 2 čaše u kojima su bili vidni tragovi vina. Zato što su bile 2 čaše, policija je došla do zaključka da je Petko sedeo sa nekom osobom. Ali meni to nije logično, zato što je Petko ubijen na spavanju. Cela ta postavka, znači 2 čaše u kojoj ima malo vina i jedna boca neotvorenog vina, meni deluje kao da je nameštena. Da policiju zapravo odvede na krivi trag. Naravno, istražitelji su odmah došli do zaključka da je ovako nešto mogao samo da uradi neko ko je dobro poznavao Novakoviće i ko je dobro poznavao kuću. A po gradu priča se sve i svašta. Značite, ovo je moglo da se desi
te ono je moglo da se desi, a jedna od najluđih pretpostavki je bila da je najverovatnije starija Veselinka ubila prvo svoga oca sekirom, a onda ubila svoju baku iz mržnje zato što je ona odrastala bez majke. I da je posle tog zločina najverovatnije sa svojom sestricom otišla nekim prevozom van grada, a kasnije možda čak i za Italiju. Sada, ajde da to priča o čaršija, ali ove sulude pretpostavke su govorili čak i neki ljudi koji su učestvovali u rešavanju dvostrukog ubistva i u potrazi za nestalim devojčicama. I onda je onaj, opet ja kažem, iskusni stari milicioner pred penzijom rekao je: ljudi, ja vama tvrdim da devojčica od 10 godina sekirom ne može čestito da raspoluti ni jednu lubenicu, a kamoli glavu svoga oca, pa onda bake. Za tako nešto treba snaga, i to muška snaga. I rekao je, treba đavolji mozak. I najverovatnije dobro pripit mozak. Međutim, ja se pitam ko je taj snažni muškarac i odakle je, koji je naviknut i na snegove, i na mečave, i na smetove, koji se nije plašio da po takvom vremenu izlazi napolje i da recimo odvede male devojčice u nepoznatom pravcu. Pa taj neko mora da je rođen na nekoj planini kao što je recimo Rtanj ili možda Igman. Oni koji odrastaju na takvim planinama, oni se ne boje ni snega, ni mečave, ni medveda. Oni su navikli na takve stvari i najbolje se snalaze da odrađuju neke poslove upravo kad je takvo vreme. I ono što su prvo pomislili, ko je taj neko ko bi tako dobro znao Novakoviće, a da ih tako strašno mrzi? Prvo tražili su motiv, znači, i došli su do najluđeg motiva koji su odbacili. Znači, to je nemoguće. Onda su rekli, ma čekajte, možda je majka Bojana, bivša Petkova žena, organizovala ovu likvidaciju uz pomoć svoje braće. I boga mi, mnogi su poverovali u ovu priču. I priveli su Bojanu, koja je tada već se bila preudala i zvala se Bojana Koprivica. Saslušali su Bojanu, koja je rekla da ona zaista ne zna šta se desilo u kući njenog bivšeg supruga Petka i da se sada najviše brine za sudbinu nestalih devojčica. I zamolila je policiju da po svaku cenu, kako znaju i umeju, pronađu njenu decu. Policija je došla do zaključka da ova žena i njena braća nemaju apsolutno nikakve veze sa ubistvom Petka Novakovića, njegove majke Anđe i sa nestankom devojčica. Na noge se digla cela Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. Došli su najiskusniji policajci iz Titograda, iz Beograda, iz Zagreba, kako bi pomogli svojim kolegama da reše ovo dvostruko ubistvo i da pronađu žive dve devojčice. Policija je koristila razne metode kako bi saznala i ušla u trag devojčicama, i što je jako iznenađujuće za ono vreme, u potragu za devojčicama uključio se i čuveni holandski vidovnjak Gerard Croiset. A ko je bio Gerard Croiset? O Geraru Croiseu, vidovitom Holanđaninu, čoveku koji obmanjuje Evropu, proroku iz Utrehta, čoveku sa rentgenskim zracima u mozgu, čoveku sa radarom, mnogo je pisano. Ponekad ozbiljno, a ponekad iz želje za senzacijom. Ali o njemu su pisali i ozbiljni publicisti i naučnici koji dokazuju da Gerard Croiset nije nikakvo neobično biće, nego čovek kod koga se sačuvao jedan od najčudnijih darova prirode, a koja je civilizacija gotovo sasvim potisnula. Karel Enkelar je 1955. godine napisao knjigu Slučaj Croiset, u kojoj je opisao Croisetov život i njegove uspehe u parapsihologiji. Jack Harrison Pollock, istaknuti novinar, napisao je knjigu Vidoviti Croiset, koja je 1964. godine izdata u Njujorku. Profesor Tenhaf je u knjizi opisao slučaj Gerara Croiseta, naročito ističući opite sa stolicama, u kojima se najbolje ispoljava Croisetova vidovitost. Profesor Tenhaf
koji već 30 godina proučava pitanja paragnozije, poznat je u naučnom svetu. Gérarda Croissea policija često poziva u pomoć. Već od prvih reči o nekom događaju u kome se traži njegovo učešće, on se duboko koncentriše i uspeva da vidi ono što je prosječnom ljudskom umu nevidljivo i nedokučivo. Široj javnosti je postao poznat po tome što je pomogao policiji u slučajevima nestale dece i uspeo je da pronađe stotine njih, i to ne samo u Holandiji, već i u desetinama drugih zemalja. Također je pomogao državnim zvaničnicima da pronađu ukradena ili izgubljena dokumenta, a arheolozima da pronađu dobro skrivene artefakte. Olivera Šijačić, specijalni izveštač politike, otišla je da se upozna sa ovim neobičnim čovekom. Odnela mu je pisma čitalaca iz Jugoslavije i pitala ga kako se on osjeća kao jedan od najslavnijih vidovnjaka na svetu. Ja zaista osjećam da ne mogu svima da pomognem. Moje fizičke snage to ne dopuštaju. Prva 2 dana sam gotovo pao od umora. Za 4 dana dobio sam 80 poziva za pomoć. Eto, sada i vaša pisma. Znate li koliko je pisama stiglo prošle godine iz Amerike? 2500. Svaki čovek shvatit će da je nemoguće pročitati, a kamoli odgovoriti na sva ta pisma, pisana na raznim jezicima. Ljudi traže i nemoguće stvari, popunjavanje loto tiketa i tako dalje. Olivera mu je pokazala jednu fotografiju izvađenu iz tek otvorenog pisma, koje je uputio Raja Janošević, zemljoradnik iz Stojanovaca kod Rume, koji već više od 20 godina traga za svojim nestalim sinom Dušanom Janoševićem, za koga veruje da je živ. Najzad jedan živ čovek. S vidnim olakšanjem rekao je Croissea kada je pogledao Dušanovu sliku. Vidim jednog mladića u uniformi koji je svojevoljno otišao u partizane. To je bilo negde 1943-44. godine. On se borio protiv Nemaca i vidim ga okruženog ljudima u belom. Mislio je da su mu roditelji mrtvi te se nije javljao. Da li ih je bilo 4 u porodici ili je bilo 4 dece? Ovaj mladić je pre 20 godina dospeo negde daleko na sever. Ne znam da li je to Norveška, ali vidim sneg i brežuljke i ta zemlja podsjeća na Norvešku. On je živ, ali ne vidim u kome mestu živi. Samo čujem odjek posljednjeg dela naziva Tomsk ili Domsk. Ne znam, treba potražiti mesto čije ime ima ovaj završetak. Završio je Croissea. Iz pisma roditelja saznali smo da se njihovom sinu Dušanu Janoševiću gubi trag negde krajem 1944. godine, da je dobrovoljno otišao u partizane, da je bio ranjen u Bosni i da od tada o njemu ništa ne znaju. Broj članova porodice se podudara, pošto roditelji pišu da su drugog njihovog sina ubile ustaše. Croisseova vizija zvuči ubedljivo, ali koje je to mesto čiji se naziv završava na Tomsk ili Domsk? Još jedan koverat, još jedna slika. Croissea se ponovo zamislio. Kakav težak slučaj, rekao je. Sve vreme držao je u ruci fotografiju crnomanjastog mladića i povremeno ponavljao. Kakav zamršen slučaj. Da bismo mu pomogli, kazali smo da ovaj mladić, Mlađa Mitrović iz Kikinde, zaposlen u poljoprivrednom kombinatu Banat, traži svoje roditelje. Da, znam, kazao je Croissea. Nestali su 1947. ili 1948. godine. Od mesta gde je ovaj mladić ostavljen, otprilike 50 km severozapadno, nalazi se jedan grad i u tom gradu, opet u severozapadnom delu, je jedan park, a nedaleko od parka je zgrada banke. Direktor ove banke je imao neke veze sa ovim mladićem. Treba potražiti toga čoveka, on danas ima možda 72 godine. Iako više nije direktor, ima ipak veze sa bankom. Ovaj čovjek ima sedu kosu, razdeljak na sredini i izrazito crne oči. Treba proveriti da li je ovo tačno, da li sam na pravom putu. Treba pronaći tog čovjeka, pa ću onda tek videti da li mogu da pomognem. Tada ponovo dođite da mi javite šta ste uradili. Završio je Croissea. Da li je u pitanju Senta ili Kanjiža i ko je penzionisani direktor banke koji ima veze sa ovim mladićem? Ponekad Croissea ne bi uspeo da pronađe pravi trag i tada bi svi skeptici rekli: eto, znali smo da je prevarant. Međutim, mnogi policijski inspektori iz Evrope i Amerike posvjedočit će suprotno. Reći će da nije bilo njega, ne bismo nikada rešili ovaj slučaj. Međutim,
ovaj čovek nije uspeo, nažalost, ništa da vidi vezano za ove devojčice. Posle 15 dana desilo se nešto strašno. Jedan radnik železnice koji je išao na posao u blizini jednog tunela koji se zove Ratac primetio je jednog psa lutalicu kako nešto nosi u ustima. I kada je bolje zagledao, na njegovo opšte zaprepašćenje bila je to glava nekog deteta. Odmah je on potrčao za psom, stigao ga je, udario ga je, oteo je tu glavu, otrčao je do interfona, pritisnuo je, javio se čovek sa centrale železnice i on je rekao: javi hitno policiji da sam kod tunela Ratac pronašao dečju glavu. Svima je odmah bilo jasno o čemu se radi, došao je veliki broj policajaca, krenula je opšta pretraga terena i nekih 30-40 metara odatle pronađeno je obezglavljeno telo 10-godišnje devojčice koja je u tom trenutku, znači u trenutku smrti, kada joj je odsečena glava, držala u naručju čvrsto svoju lutku i nije je pustila. Kao da je htela da zaštiti svoju lutku, da je zlikovac ne ubije. A samo 15 metara od njenog tela pronađeno je, nažalost, i telo njene sestrice. Bile su to, nažalost, Verica i Veselinka. Misterija oko nestanka nesrećnih devojčica je dobila najstrašniji epilog. Veselinka je bila tiha, divna drugarica koja nije znala ni za kakvu pakost ni zlo. Vera je unosila veselost i životnost u naš razred, čak i onda kada nas je veliko more plašilo talasima i vetrovima. Odmah je alarmirana čitava bulumenta istražnih organa koji su digli malte ne na noge sve tadašnje važnije inspektore bivše SFRJ kako bi pronašli ubicu porodice Novaković. Jer sada se tačno znalo da je monstrum likvidirao celu porodicu. I smatrali su da je motiv najverovatnije koristoljublje, jer je nesrećni Petko upravo nekih 2 nedelje pre toga, negde krajem januara, prodao veću količinu žestokog alkoholnog pića hotelu Crna Gora u Titogradu. Po nekoj priči prodao je oko 1000 litara. To je za ono vreme bio prilično veliki novac. Sada, naravno, normalan čovek neće da ubije ni za šta na svetu, ali mnogi bolesni umovi nekada ubiju i bez razloga, a nekada i za neke sitne novce. Takođe, na mestu gdje su pronađene devojčice, prilikom uviđaja, pronađena je i jedna ženska kožna tašta u kojoj je bila flaša od 1 litra vina i koja je bila onako ispijena do pola otprilike. Odmah je ista poslata na veštačenje kako bi se utvrdilo da li se radi o istom vinu koje je pronađeno i u Petkovoj kući. I ustanovljeno je da se ne radi o istom vinu. Sada, ne znam da li je urađena i analiza onog vina koje je bilo u čašama, jer u Petkovoj kući je na stolu bila neotvorena flaša vina. Urađena je analiza vina. Ali zašto na Institut bezbednosti, koji se nalazio tada u Beogradu i koji je bio glavni institut bezbednosti za celu bivšu SFRJ, nije poslata i jedna i druga flaša da bi se utvrdio otisak prstiju, odnosno papilarnih linija na tim čašama i flašama? Teško mi je da poverujem da su prilikom rada uviđaja policajci pipali te flaše, tu tašnu i svašta nešto. Jer i ta tašna je itekako bitan dokaz. Pa se onda privode svedoci na informativni razgovor. Pa se onda pitaju, posle 101 pitanja, gospođo ili gospodine ili momče ili druže, da li ti je poznata jedna od ovih 3 tašni? I sada izvesni Pera kaže, ma za ovu u sredini nisam siguran, mislim da sam je vidio kod jedne gospođe koja je
rođaka jednog lika koji radi tu neke građevinske poslove. Nisam siguran da li je to ta tašna, ali mislim da sam je video kod nje. Ili jednostavno kaže, video sam je kod jedne dame koja je često u jednom barskom hotelu i koja onako voli da popije, da se druži ovako sa ljudima i mislim da ona ima upravo takvu tašnu. Koju je njoj možda poklonio neko, možda lično Petko, a možda i neki prijatelj Zidar ili možda Brodar. Napravljen je jedan spisak, širi krug, znači ljudi, privedeni su neki ljudi na informativni razgovor, bio je priveden i Mustafa Džiko. On je skoro 12 dana bio u pritvoru, rekao je da jeste bio ponekad kod Novakovića da kupi alkohol, nije čak ni rekao kako je upoznao Petka. Tvrdio je da apsolutno nema nikakve veze sa tim događajem, da je bio negde sa društvom, da ne može čak ni da se seti u kojoj je kafani bio u baru tada kada se to desilo. Sada, operativno policija kreće da radi po celoj bivšoj Jugoslaviji. Svuda oni sada traže da čuju nešto ko je šta mogao da uradi. I u jednom trenutku u Barskom centru bezbednosti zvoni telefon, neki lik zove iz hotela Rumija, iz bara, i kaže, upravo sam čuo jednu damu koja kaže da je kobne noći bila u kući porodice Novaković pre nego što se desio zločin. I naravno, policija je odmah obavestila svoje pretpostavljene u Titogradu i oni su iz Titograda odmah krenuli za bar u hotelu Rumija. Hapse Mariju Đokić-Rackov i istu sprovode u istražni zatvor u Titogradu. Naravno, ona kaže da ona ništa ne zna u vezi toga, da je ona zaista rekla svojim prijateljima dok su sedeli u hotelu Rumija, da ona ne zna šta se to sada dešava oko porodice Novaković, jer ona je te kobne noći bila kod Petka Novakovića kako bi kupila izvesnu količinu rakije. Okej, ona se brani da nije kriva. Međutim, sada vam ja kažem, dragi prijatelji, da sam ja vodio taj slučaj, ja bi je odmah uhapsio. Isto kao što su to uradile kolege iz Titograda. A zašto bi to uradio? Dragi prijatelji, ako smo savesni građani i ako se desilo nekom mom prijatelju nešto tako strašno, odmah ujutru, kada sam to pročitao u novinama, odmah bih pristupio prvoj policijskoj stanici i dao bi izjavu u vezi svega što znam. Bio sam te noći sa njim. Pili smo piće do toliko i toliko sati. Posle toga sam otišao. Da li je neko došao ili ne, to ne znam. Ili možda sam iz priče čuo da treba neko da dođe. Jer po mnogim kazivanjima crnogorske policije, Mustafa Džiko je puno puta noćio u kući porodice Novaković. A njega, koga su već bili osumnjičili da je možda eventualni počinilac ovog svirepog dela, policija je pustila onog trenutka kada je ova žena u baru rekla da je ona bila te noći kod Petka. A da li je neko slučajno izvršio proveru da li je Marija Đokić-Rackov imala možda emotivnu vezu i sa Mustafom Džikom? Ne verujem, jer da su proverili ne bi ga pustili. Sada oni tvrde da su 100% ubeđeni da je ubica Mustafa Džiko. Moguće da je on. Ali ja sam takođe ubeđen da je u ceo ovaj slučaj apsolutno od prvog trenutka bila umešana Marija Đokić-Rackov. Ne znam iz kog razloga posle se digla tolika frka o njenoj nevinosti. Jer zašto ta dama, ta gospođa, 25 dana ćuti o događaju i onda sada kao nešto priča pod uticajem alkohola? Prosto ne mogu da verujem šta se desilo nesrećnom Petku. Ja sam te noći bila kod njega u kući.
Pa kad si bila lutko lepa, zašto nisi ostala do ujutru? Kad si to ti otišla kada je bila najveća oluja? Koji je to voz išao tada iz Sutomora za Bar? Taksi tada nisu postojali. Cela Crna Gora je imala možda 5 privatnih automobila i možda 10 taksi vozila u Titogradu, koji su pripadali gradskom prevozu. Pričamo o 65. godini. Logično pitanje za svakog. Da li je možda upravo Marija stavila nešto u piće nesrećnom Petku? Jer je on bio dosta visok i jak čovek da bi ga što bolje omamila. Kako bi ga, po njenom tipovanju, sredio njen prijatelj koji je uvek kuburio sa novcem i uvek je bio u potrazi za poslom. I ako je Mustafa Džiko nevin, zašto je nestao bez traga? Niko ne zna gde je taj čovek otišao. On je tada imao 50 godina kada se desio ovaj slučaj i čim su ga pustili, on je pobegao ne iz Sutomora, nego ubeđen sam pobegao je iz države. Osim ako nije izvrbovan po nalogu državne bezbednosti da uradi ko zna kakav događaj negde u inostranstvu. Ne mogu da verujem da za nekog koji je bio prvi priveden kao osumnjičen, za koga se zna da ima krvavu ratnu prošlost, koji ima i tekako možda iskustvo, nažalost, u ubijanju i sekirama, a i nožem, i koji je hladnokrvan pri tome, i da vi njega posle toga, jer je njegova prijateljica rekla da je bila, alo, ljudi, pa Mustafa Džiko i ta Marija su se poznavali iz tog istog hotela gde je ona to govorila. Oni su bili emotivni partneri pokazivanju mnogih policajaca iz Crne Gore, a i mnogih ljudi koji su ih poznavali. Možda je Mustafa Džiko bio ljubomoran, možda on nije došao da ubije zbog para, nego je došao da ga ubije iz osvete, iz ljubomore, jer je sa njegovom devojkom. Ili ju je on smatrao svojom devojkom. Jer pokazivanju ljudi koji su poznavali Mariju, ona je bila u vezi i sa Džikom i sa pokojnim Petkom. Ja ne mogu sa sigurnošću da kažem da je ovo uradio Mustafa Džiko. Ali sa sigurnošću mogu da tvrdim da Marija ima i tekakve veze sa ovim zločinom. Zato što je te sudbonosne noći bila tu prisutna. Ona nije egzekutor, ali možda je egzekutoru otvorila vrata. Možda je ona sakrila onu sekiru. Možda je ona odvela devojčice, jer one su morale da krenu sa nekim koga odlično poznaju. Jer bez obzira koliko god da je bila olujna noć i grmljavina, te devojčice bi vrištale, plakale, otimale bi se. Ko zna šta je ona njima rekla? Možda je njima rekla tada, hajde, idem da vam pokažem Deda Mraza. I ja verujem, kada je Dželat ubijao njihovog oca i baku, da je Marija bila u sobi sa devojčicama. Posle toga, kada je sekira sakrivena u kući, Marija i Dželat su zajedno otišli i odveli devojčice na stratište, tamo gde su i likvidirane. Samo zato što su odlično znale ko je te noći bio u kući. I ja mislim da je najverovatnije Marija nagovorila Petka da on podigne tu svoju šteđevinu koju je imao u Poštanskoj štedionici i ne znam da li je prepametna policija 60-ih, jer mi smo tvrdili da imamo najpametniju policiju na svetu. Da li je policija tog vremena utvrdila da li je on podigao izvesne količine novca sa svoje štedne knjižice? Nigde nisam to pročitao u nekim štampama, niti u nekim spisima. A javni tužilac grada Titograda, koji je i učestvovao kao policajac u početku razrešenja ovog slučaja, tvrdi da je iz arhive ovog predmeta nestalo netragom 50-ak kucanih stranica, koje po njegovim rečima govore upravo ko je 100% ubica. Mislim, da li je to vama normalno? Meni nije. E sada, šta se dešava?
Marija tvrdi da ona nema nikakve veze sa ubistvom porodice Novaković. Policajci tada u to vreme, to su ljudi koji su iz rata još uvek, imaju tešku ruku, surove metode ispitivanja, bili su pregrubi, a sve sa ciljem da nateraju Mariju da prizna. Znači, ne opravdavam te metode, daleko bilo. Ljudi tog vremena su bili surovi. Zato su kasnije, 70. godina, po Brionskom plenumu, po službenoj dužnosti, svi morali da odu u penzije, ali svedoci smo da se, nažalost, i sada, zbog nekih emocija, pogotovo kada su u pitanju mala deca, bezbroj puta primjenjuju iste metode, malte ne kao u srednjem veku. Ja da sam, recimo, vodio ovaj slučaj, ja bi Mariji prišao na jedan drugačiji način. Rekao bi: Maro, lepa si, mlada, treba tek da živiš. Imaš dve mogućnosti. Da budeš streljana na nekom stratištu, imaš mogućnost da dobiješ nekih 10 godina zatvora, ako nam kažeš ko je ubio porodicu Novaković, kako da dođemo do njega i čim ga imamo u šaci i čim se završi njegovo suđenje, gde ćeš ti kao krunski svedok da to posvedočiš, dobit ćeš 10 godina, odležat ćeš nekih 5-6 i sa pomilovanjem i ukazom predsjednika Republike ideš u zemlju koju budeš htela. Sa imenom i prezimenom, ako treba, recimo Sofija Lollobrigida. Mislim, baš sam tako rekao, Sofija Lollobrigida. Treba se poslužiti malo i lukavstvu. Treba mesecima raditi tu priču, mesecima ispitivati. To ako neko ne prizna. Pa imali smo mi žene koje neće da priznaju da joj sečeš meso, neće da oda svog ljubavnika i tačka. Ne želi. A jako je u pitanju ubistvo, recimo, njenog deteta. Žene su čudne. Nije to priča dva šamara i ona peva. Ona koja ne propeva na prvi šamar, neće propevati ni na 1000 prvi. I što je više tučete, sve je besnija i sve je gluplja stvar da na taj način dođete do tražene informacije. Jer žene su kao zlatna vrata. Ona se samo otvaraju zlatnim ključem. Nikako ramenom i nikako silom. Kod muškaraca je to drugačije. Muškarci su mnogo plašljiviji. I kada su batine u pitanju, obično posle 1., 2., 3., 5. pendreka prizna malte ne kako je krao lubenice kao dete dok je bio mali. Na sreću ja nemam takvo iskustvo jer radio sam neke sasvim druge poslove, ali znam mnoge prekaljene kriminalce koji su zbog saradnje dobre sa istražnim organima i dobrog pevanja bili prozvani Frank Sinatra, Pavarotti i tako neka slična imena poznatih svetskih pevača. E sada, kod dama je to drugačije. One, kada zacrtaju ne priznajem pa makar ubi me. To je upravo bilo sa Marijom Đokić-Rackov. Ona je onako fatalna žena. Bila je na studijama u velikom gradu. Došla da se zaposli, da ostvari svoje snove. Možda je maštala o odlasku u neku prekomorsku zemlju. Ona je u vezi sa sumnjivim ljudima koji su itekako za to vreme bili opasni elementi po onu državu. Njoj nije problem ako neko ima krvave ruke do lakata da bude sa njim, bez obzira kojoj frakciji pripada. Ona je imala neke svoje snove. To što su joj razbili zube u istražnom zatvoru, što su joj odvalili bubrege, polupali je totalno, nije je ubedilo da ona kaže ono što zna. Ona je samo na prvom saslušanju u policijskoj stanici u Baru rekla da je to izjavila u hotelu, a kasnije se sve vreme brani ćutanjem. Da li je to vama normalno? Da li je normalno da neko od islednika nije pitao Mariju da li si ti bila u vezi sa pokojnim Petkom? Pitao je, ali to je u onoj papirologiji koja je nestala. Mnogo toga što je bitno nestalo je u toj papirologiji
koju je vodio neki iskusni inspektor, možda iz Titograda, možda iz Beograda, a možda iz Zagreba. I dok sada Marija je tamo izložena inkvizitorskom mučenju, kao neka veštica iz srednjeg veka, neko zvoni na prijavnici istražnog zatvora. I ni manje ni više u uniformi vojnika Jugoslovenske narodne armije. Lep, brkat mladić, ima 25 godina, odslužio 2-godišnji vojni rok, tada je vojni rok bio 2 godine, došao je da poseti 11 godina stariju prijateljicu i doneo ni manje ni više nego 2 boksa drine, omiljene cigarete koje je pušila Marija. 2 boksa cigareta donosi vojnik i traži da vidi svoju prijateljicu Mariju Đokić-Rackov, za koju je pročitao u novinama da je ona direktno umešana u likvidaciju porodice Novaković. I sada čim je vojnik otišao, odmah maltene dobio je privezak, što znači agenta koji ga prati. Taj vojnik zvao se Đorđije Đuro Dabović. Nosio je uniformu. Zato što je onda uniforma u tom periodu bila ponos. Šetati u uniformi kroz svoje mesto značilo je da ste viđeni i poželjni od mnogih devojaka. I on se javio svojoj firmi da je došao iz vojske, a bio je zaposlen u prekookeanskoj plovidbi, gde je Marija konkurisala za posao i dobila ga je. I oni su se znali i bili su u emotivnoj vezi. I dok je on dolazio na one vikende u uniformi da pleše u barskom hotelu Rumija, on je naravno hteo da ima prijateljicu i to je bila Marija. On je bio u radnom odnosu, ostavio je sigurno neku ušteđevinu da mu se nađe za vreme služenja vojnog roka, a i po izlasku iz vojske da ima za džeparac. Odmah po dolasku iz vojske, međutim, sve bi to bilo tako da on nije posetio Mariju Đokić-Rackov. Jer samo 3 dana posle toga on je upravo u hotelu u baru uhapšen. I rečeno mu je da je osumnjičen u vezi likvidacije porodice Novaković. Naravno, on je odmah to negirao, rekao je da apsolutno nema nikakve veze. Odveli su ga u isti istražni zatvor. Tamo su proveli više od 6 meseci, skoro 7 meseci. I on je u sklopu te istrage koja je vršena nad njim proveo i 2 meseca u istražnom zatvoru u Beogradu, u centralnom zatvoru, da bi bio podvrgnut poligrafu. Za Mariju Đokić-Rackov poligrafista je došao iz Zagreba u Titograd i njoj je poligraf urađen tamo. Poligraf su prošli oboje. Po poligrafu oni su govorili istinu. Međutim, ja uvek pričam da poligraf nikada nije pouzdan, niti u vršenju istrage, niti je dokaz ikada bio pred sudom, niti će ikada biti. I krajem 1965. godine ovo 2 mladih ljudi pušteni su na slobodu. E sada, za Mariju sam rekao, prosto sam ubeđen da je ona u ovoj priči itekako učestvovala. A samim tim što je priznala da je bila te večeri u kući, ona je učesnik te priče, direktan ili indirektan. Što se tiče ovog mladića, bez obzira što je on izašao bio iz vojske kada se desio ovaj slučaj, nikada, ali prosto sam ubeđen, jer poznajem psihologiju muškaraca ubica, nikada ne bi otišli da obiđu svoju partnerku, da joj odnesu, recimo, poklon, u ovom slučaju cigarete, ako su učestvovali u nekom krivičnom delu koje su izvršili zajedno. Jer muškarac odmah pomisli, aha, ona je žena, ona je sve propevala, ja još večeras moram da palim iz zemlje. I to je mogao Đuro Dabović i da uradi. Mogao je da zbriše gore do Sežane, jer je gore u Istri služio vojsku. Mogao je kao vojnik maltene da pretrči granicu i da kaže, pobegao sam iz ove zemlje jer se ne slažem sa komunizmom, hoću da idem, recimo, na zapad. I ode u neku zemlju, da li je Nemačka
ili Francuska i tamo policiji kaže ubio sam čoveka partizana koji je učestvovao u ubistvu mog rođaka za vreme rata. Ne direktno, nego je rekao partizanima da su moji bili rojalisti i streljano je nekoliko mojih rođaka. Tadašnja emigracija na zapadu bi ga držala ovako kao malo vode na dlanu. Proslavili bi ga kao heroja. I to bi se na tome završilo. Zašto ovo pričam? Zato što se plašim da je možda neko drugi to uradio kada je pušten iz zatvora. Jer su smatrali da je uhapšena žena koja je izvršila ovaj zločin i pustimo sve koje smo priveli. Između ostalih i misterioznog Džika. Možda je Džiko otišao za Španiju kod generala Franka. Španija je tada bila fašistička zemlja. Jedina fašistička zemlja u svetu, sve do 76. godine. Mogao je da uzme njihov pasoš kako je hteo i posle da ode recimo za Čile, za Paragvaj. Mogao je da ode da bude možda telohranitelj samom Pinočeu. To su radili. Imao je izbora, mada je već bio mator u 50 godina. Sa tim godinama teško se beži, ne zbog kondicije, nego ne zna čovek da se organizuje u tim godinama. Kada nije pobegao odmah 45. onda ne znam gde bi bežao sad. Međutim, mislim da nije bilo dovoljno volje da se isti izvede iz ovog ili onog razloga pred lice pravde. Međutim, Marija i Dabović su na slobodi, oni nastavljaju da se viđaju, mada su mnogi savjetovali Daboviću da izbegava Mariju, zato što ih policija prati. Prvo, rekli su mu ona je puno starija od tebe, tebi treba mlada devojka. Dabović u tom periodu kaže ne, kaže ja nju volim, ne interesuje me, ja znam da ona to nije uradila. Istog mišljenja su i mnogi policajci koji su radili tu istragu, međutim nije mi jasno zašto su je držali toliko dugo i zašto su je toliko dugo tukli ako su sad odjednom ubeđeni da ona nije to uradila. Prošla je poligraf, nije priznala na batinama, ona nema nikakve veze sa ubistvom porodice Novaković. Ja za Mariju ne mogu da garantujem da je ona nevina. Mislim da je tu policija napravila veliku grešku što je ista puštena iz istrage. Nisu trebali da je tuku, ali da je vođena normalna istraga i, kao što sam već rekao, da je primenjeno lukavstvo, Marija bi otkrila ime dželata i on bi bio uhvaćen i najverovatnije streljan. 12 godina ovaj događaj je stajao u fiokama tadašnje titogradske policije i već su ga smatrali nerešenim slučajem. U međuvremenu Đuro Dabović je imao i saobraćajnu nesreću, kupio je nekog fiću i preturio se, jedva preživeo, ostao je teški invalid. Socijalna služba mu je našla posao da radi kao poluinvalid na gradskom groblju, kao čuvar. I on je to i radio. Znači, nije planirao niti gde da beži, niti je više spominjao događaj iz Sutomora i nerešeni slučaj porodice Novaković. A šta se dešava sa Marijom? Marija prestaje da bude Marija Đokić-Rackov, već postaje Marija Filičić. Zato što se udaje za Vinka Filičića. A Vinko Filičić, ko je zapravo Vinko Filičić? Ja sada ne bi o njegovim ratnim pričama, ali bio je direktna veza između Franjevaca i nekih vojnih formacija. Da li je Vinko išao na dugogodišnju zatvorsku kaznu zbog onoga što je uradio ili nije uradio, ja to ne znam. Mislim da iako je imao neke grehove, da je on odležao u zatvoru, tu priču. Marija je, znači, stupila u brak sa ovim čovekom, ona je uzela njegovo prezime, bila je u braku sve do 1977. godine, kada je nekim poslom iz Kotora otišla za Prijepolje i policija ju je 12 godina posle puštanja iz zatvora ponovo uhapsila za isto krivično delo i sprovodi je u istražni zatvor u Titogradu. A odmah iste večeri na groblju biva uhapšen i Đuro Dabović. I isti je sproveden u istražni zatvor Kotor. Nad Đurom Dabovićem je izvršeno inkvizitorsko mučenje.
bar po njegovom kazivanju. Mučili su ga strujom, tukli su ga pendrecima po nogama, radili su mu naravno i poligraf, on je pričao kako je nevin, govorio je da nema veze s tim, ali u toj istrazi ipak je popustio i rekao je: prestanite da me tučete, jeste, to smo uradili Marija i ja. To je bar po izjavi tadašnjih islednika, odnosno javnih tužilaca koji su vodili ovaj slučaj posle 12 godina. I policija je bila presrećna što ima rešen slučaj. Ali baš te večeri, kada je Đuro Dabović priznao da su on i Marija ubili porodicu Novaković, to je priznao u istražnom zatvoru u Kotoru, doduše kako on kaže pod pendrecima, Marija je dobila večeru koju je halapljivo jela i zadavila se hranom. Moguće je i to da se desi. Moguće je. Ja sada ne znam, možda je ona premlačena, možda ju je neko polomio vrat, možda ju je neko ubio macolom u glavu, ali zvanična ona izjava, zapisnička, da se Marija Filičić-Rackov udavila hranom. I ista je sutra dan sahranjena na pasjem groblju, na groblju bez obeležja, u Titogradu, na parceli 1007. Njen grob je obilazio samo njen suprug Vinko Filičić i tvrdio je kako je njegova žena ubijena samo zato da bi se osvetili njemu, Vinku Filičiću. A kasnije je tražio ekshumaciju Marijinog tela i navodno su patolozi utvrdili da Marija nije umrla od davljenja hranom, nego da je pretučena. E sada, policajci koji su učestvovali u isleđivanju Marije Filičić, oni su suspendovani s posla, ali su ukazom tadašnjeg predsjednika Crne Gore svi pomilovani, uz obrazloženje da su sve što su radili sa dozom velikih emocija, jer su u pitanju deca. Svaka vlast je ogledalo sopstvenog naroda. Ako je to rekao tadašnji predsjednik Republike Crne Gore, to je to. I sada, i pored onog priznanja koje je u Kotoru Đuro Dabović rekao da je on učestvovao u ubistvu porodice Novaković, sada istražni organi mu saopštavaju da je Marija preminula i da dalja istraga gubi smisao. Njega su pustili, on je proveo neko vreme u nekoj bolnici i posle se vratio na posao, gde je i radio, na istom onom groblju. Tu je radio sve do penzije, a kako sam kaže, jedne večeri došla mu je grupa radnika tadašnje službe državne bezbednosti i ponudili su mu veliku količinu novca, kako sam Dabović kaže, jednu ogromnu debelu kovertu. I rekli su, unutra imaš novac da krckaš do kraja života. Dabović je tada, po sopstvenom kazivanju, počeo da plače i rekao je da njemu pare ne trebaju. Kada je inspektor rekao Daboviću, ovo ti dajemo da ne bi tužio državu Međunarodnom sudu. A on je rekao, bar kako on kaže, meni novac nije potreban, ja ne priznajem nikakve sudove međunarodne, priznajem samo Božji sud. I svi oni koji su učestvovali u mom mučenju, neka ih stigne Božja kazna. I prekrstio se. Po njegovom ličnom kazivanju, mnogi od tih inspektora su završili nesrećno. Ne bih sada to da komentarišem, ali isto ne bih hteo da komentarišem gde je završila i koverta, podebela koverta sa novcem. Ja verujem da je koverta u samom startu bila prepolovljena, dok su stigli do groblja, gde je radio Dabović, a kasnije kada je on kovertu odbio, ona je u celosti završila u nečijim džepovima ili u nečijem džepu. Ja ne kažem da su policajci nepošteni, daleko bilo, policajci su pošteni, ali se često desi da nekad neke vredne stvari nestanu tako bez traga. Ne samo u ovoj zemlji, u svim zemljama. I ja sam ubeđen
bez obzira što mnogi ugledni policajci i dalje tvrde da Marija Rackov-Filičić nema nikakve veze sa ovim ubistvom, da je zapravo ona inicijator ovog zločina. Samo moramo da se zapitamo sledeće. Ako je Marija Rackov-Filičić te večeri sedela sa Petkom i pila vino, gde je prazna flaša? I gde je njena torba? Ja sam ubeđen da muškarac, bez obzira da li je pripadnik bio ovih ili onih jedinica, nikada ne bi poneo žensku tašnu kako bi u njoj nosio vino, nego je to uradila njegova saučesnica. I kada neko ko je, bez obzira koliko hladnokrvan u ubistvima, izvršio neko krivično delo, nikada neće uraditi do pedantnosti sređivanje stana. On to radi onako tap, tap, tap i on beži. On bi tu ubio i decu. Te priče da je on bio sam i da je odveo decu kako bi naveo policiju na pogrešni trag, da bi se posumnjalo da je majka te dece, odnosno bivša Petkova supruga, učesnik cele ove priče, su po meni nelogične priče. Čovek koji je bahat, koji je sirov, koji je opasan ubica, koji kolje, da li životinje, da li ljude, on ne razmišlja o tim detaljima. On samo ne želi da ima svedoke i želi, ako je to novac u pitanju, da do novca dođe. Zamislite, najveća oluja, a ja dolazim iz susednog grada da kupim flašu rakije i da popijemo flašu vina. Ne mogu da kupim tu rakiju u samoposluzi, nego moram da idem u drugi grad. I odlazim po najvećoj mećavi koja je nezapamćena tada bila u Primorju. To ne pije vodu. Najverovatnije da postoji i njena izjava kako je otišla iz Sutomora za bar te večeri. Ja sam ubeđen da je i tašna njena. I da je veštačeno vino iz čaša, iz kojih je pijeno, i iz one flaše koja je pronađena na mestu ubistva malih devojčica, rezultat bi bio potvrdan. Ona je, kada se to desilo, jer je bio mrak, oluja, kada je ovaj ubio, kada je odsekao glavu i deteta i kada je bacio ovako pored pruge, najverovatnije iz straha ispustila torbu. I njih dvoje su pešice otišli za bar. Prugom bežali su, kao najgore životinje. A ovo što su uradili oni, uvreda je za svaku životinju. Ovo je monstruoznost. Ja sam 100% ubeđen da Marija nije bila egzekutor, ali da je bila saučesnik u izvršenju ovog krivičnog dela. Epilog ove priče. Porodica Petka Novakovića nikada nije dočekala da neko bude izveden i kažnjen za ono što je uradio njihovim najmilijima. Oni su prodali njegov plac i sahranili su dostojanstveno u Petkovom rodnom mestu kompletnu porodicu. Ja ne mogu da prihvatim da jedan ovakav strašan zločin može da zastari. Postoje neki zločini i neki slučajevi koji ne smeju zastarevati, malte ne kao ratni zločini. Jer bez obzira što je prošlo 60 godina, skoro 60 godina, istina o monstruoznoj likvidaciji porodice Novaković mora se saznati. Sada mislim da je već prekasno da se krivac privede licu pravde, ali istina mora da se sazna. Ja ne znam na koji način bi sada trebala da se pokrene dalja priča, ali ubeđen sam da onaj koji je sklonio 50 stranica službenih beleški iz dosijeja ovog slučaja, sigurno zna istinu i ime i prezime ovog dželata koji je likvidirao ovu porodicu. I njegovo ime mora biti javno saopšteno. Da je sačuvano onih 50 ključnih stranica iz dosijeja ubistvo porodice Novaković, ovaj slučaj bi bio rešen.
Također bih rekao da ovaj slučaj ne sme biti zaboravljen jer treba biti i pouka drugim ljudima. Nemojmo se hvaliti koliko para imamo da bismo fascinirali neku devojku ili neku ženu. Ako ste pravi džentlmen, vi ćete je osvojiti na pravi način, kao pravi muškarac. Ja ne znam, dragi prijatelji, šta još više reći o ovom slučaju, osim čuvajte svoje porodice i nemajte poverenja ni u kog.